Tu je kamera? Tu je. A gdje ćete vi, momci? Gdje ste pošli, a? Baci vodu. I naravno, svi smo tu, kao nekada. Baci na srp. Sad reci meni, Dino. Šta da kažem, kad sve znate. Šta je danas? Koji je dan? A, danas je nama poseban dan. Danas je onaj dan za obuku. Da vidimo ko šta zna i nešto novo da naučimo. Ja mislim da mi puno ne znamo, ali da ćemo danas nešto i naučiti. Pa tek ćemo danas da vidimo koliko ne znamo, ali sad će se to promijeniti. Danas ubrzo, je sve brže i brže. Teorijska obuka i? Danas ide prvo teorijska obuka, a onda ide praksa na pešter, pa posle ide jedno jagnjence. Opa, jagnje. Idemo na jagnje, pravo. Da je Tlojević, član savjeta za bezbjedno saobraćaj grada Novog Pazara, koordinator ispred savjeta za sve aktivnosti vezane sa Agencijom za bezbjedno saobraćaj. Evo, danas imamo priliku i da izrazim svoje lično zadovoljstvo i zadovoljstvo saveta da zajedno sa vama organizujemo jednu itekako bitnu obuku vezano za bezbjedno ponašanje motociklista u saobraćaju. Ovo je za motocikliste i motociste. Mi smo već drugi put ovdje u Pazaru i bio bi da se zahvalim i savjetu za članova saveta za bezbjedno saobraćaj koji su dali veliki doprinos da bi se ovaj događaj ovdje održao. Ono što je jako bitno i što stalno pričamo, to je da smo mi dotočkaši, motorizirani dotočkaši, jako ugroženi i mi smo od 2017. radimo ovaj projekat. Ono što je, mogu da kažem slobodno, jako bitno i što smo vidjeli kroz taj projekat, uočili smo da je zaista ta samoobuka koju stalno pominjemo prisutna i kod mladih i kod starih, a i kod instruktora A kategorije koji obučavaju same te polaznike. Ono što je bitno da smo mi, što je novina, što mislimo da je naš uspjeh, mi smo te instruktore ubacili u osnovne seminare agencije, tako da su instruktori obavezni da pohađaju te naše kurseve. Ono što je jako bitno, da vam kažem podatak koji smo odradili, da smo mi uzeli recimo 50 instruktora kao pilot projekat. I njima su bile poznate te sve vežbe koje radi. Radili smo neki ulazni test. Šta mislite, koji je ulazni, koja je njihova ocjena od 1 do 5? Ulazna ocjena je 1,3. Znači, takvi ljudi nama obučavaju polaznike, ovu decu koji izlaze sa obraćaja. Tako da smo mi sve ovo koncipirali na takav način da su naši treninzi koncipirani na poligonskim radnjama. Što znači poligonske radnje? To u autoškolama slabo rađu. Oni jedan, dva časa koji što sami znate, pusti ga u saobraćaj, on je nepripremljen i ništa nisu uradili, deca su ne edukovani. Ono što je naš cilj danas ovdje kod vas, mi volimo da radimo te poligonske radnje, da se upoznate sa vašim motociklom, bez obzira koliko vi imate iskustva, te poligonske radnje kad budete radili vidjet ćete koliko ne znate. A suština je, i meni što je drago u svemu ovome, da sam uvidio da ste vi i prošli put i sada, odziv je odličan, tako da mislim da neće biti problema. Šta smo zamislili danas, mislim da neće biti poligonskih radnje, mislim da ćemo da radimo ovo što se dogovorili, neku relacijsku vožnju u grupi, tako da ćemo sve u toku sad ovog predavanja i to usaglasiti. Ono što je podatak koji ja moram da vam iznesem, da imamo smanjenje za 20% poginulih i povrijeđenih lica odnosno na prethodnu godinu, samim tim jučerašnji slučaj da su poginuli dvojica, ta statistika više ne pije vodu. Ono što je apel moj koncept 1D2, to je da se bliži kraj sezone, da su jutra hladnija, večeri, hladniji asfalt, da vodite računa i kad mislite, vi ste se malo zaigrali toplo vreme u toku sezone i onda terate i onda kad dođe sad ovaj period, onda se dešavaju te nezgode. Eto toliko, ja vam želim srećan i uspješan rad, htio bih da se zahvalim i Savetu za bezbedno saobraćaj, što je prepoznao značaj ovog projekta, što je prepoznao značaj agencije kao važne institucije sistema bezbednosti, na nju zahvaljujem se puno članovima i želim srećan i uspješan rad. Dao bih reč Mijedu Gubitrijević iz koncert 1D2, da vam kažem i to, zaboravio sam,
da su to eminentni stručnjaci u oblasti bezbednosti saobraćaja vezano za vozačkaše, ljudi koji su, da kažem, ceo život posvetili tome, obučavali su i ministarstvo policije što se tiče u Kuli. Oni su izmislili, da kažem, tu metodologiju po kojoj se i dan danas obučavaju naša policija. Eto, toliko, upoznaćete ih u toku rada. Izvolite. Pa, Ivana, znači, evo, na početku isto se zahvalim domaćinima na gostoprinstvu kao i uvek u Novom Pazaru i da se zahvalim agenciji što već 7 godina trpi nas na ovim projektima. Znači, 7 godina mi u Srbiji realizujemo taj projekat i otprilike da se nismo pomerili sa mrtve tačke. U kom smislu? U smislu da ljudi koji su prošli obuku, oni su zadovoljni. Koliko je vas bilo prošli put kad je ovde, to, koliko vas je bilo? 27. Bilo vas je... Samo jedan. Znači, ne, više. Desetak, je li tako? Je. Ajde, sada kažite mi, onako, što kažu, ne morate vi da hvalite nikoga i ovo. Znači, kažite mi koliko vam je taj trening na kom ste bili pomogao u vašoj vožnji do danas? Jel vam pomogao uopšte? Da, naravno. Znači, pomogao vam je to. Znači, to jeste suština treninga. Znači, nije suština treninga tu gdje ja vama pričam sad statistiku, ovo i ono. To je jedan deo koji može da se radi, ali treba da vežba. Mislim, i vi, i ja, zajedno, i svi, i da tako sebi usavršavamo. Danas ćemo probati da kroz ovu vožnju, znači, pokušamo da vam približimo sve one tehnike što smo radili, kako to izgleda u realnim uslovima, zašto ih vežbamo i kako mogu da se primenjuju u realnoj vožnji. Znači, da dobijete i taj neki, tu neku informaciju da biste još više se posvetili tome. Nećemo da dužimo mnogo, znači ovaj kratak deo vezano za pripremu te vožnje, znači mora da postoje neka pravila kao što postoje pravila i u vašim vožnjama kada se vozite ovaj, u grupi. Čisto da predupredimo neke stvari koje uvek mogu da se dese. I da jednostavno odredimo neke ljude koji će da budu zaduženi za vođenje, za praćenje i to, zato što Miladin i ja ćemo se voziti s vama i naš je zadatak otprilike da kada vidimo neke stvari da zaustavimo, da vam objasnimo, da probamo to da popravimo, oko prolaska kroz krivine, oko tih nekih stvari i to, i da probamo da to sve protekne kako treba i da se vratimo nasmejani kao što smo i krenuli. Eto, ja neću dalje da dužim, ako imate bilo kakve pitanja, znači tu smo vam na raspolaganju u Srbiji. Ovaj, meni bilo kad bi ovako svaka lokalna samouprava kao što je Novi Pazar da organizuje, ja bih bio prestan. Znači nama se dešavalo, da mi dođemo u lokalnu samoupravu, dođe dva čoveka. Znači ja ću isto da radim sa dva, ali 22, nije to bitno, ali da ne može lokalna samouprava da skupi više ljudi, a ništa ne košta nikoga. To je meni malo neverovatno. Mislim, košta ovu zemlju, košta agenciju, košta tako, ali znači, lokalna samouprava treba samo da organizuje ljude. Meni divno kada čujem ovo što kaže Hido, ja imam lepu saradnju sa motoklubom. To isto u Kragujevcu, recimo, jer mi smo okrenuli predsednika, on je član tamo vašeg kraljeg kluba Smaka, okrenuo tamo, znači evo, 15 ljudi se u prvom danu prijavili, zato što zna da dolazimo mi i jednostavno se to tako prijavili. Tako da ima više takvih lokalnih samouprava, nama bilo bolje. Međutim, ne razmišljaju svi isto i to je tako kako je. Dobro, imate li takvih pitanja? Ništa, znamo se, sve znate kako funkcioniše, nismo babarodje nikakve, nismo došli da pametujemo, došli smo da radimo, znate kako radimo i to je to. Andrija, ajde pusti da vidimo šta smo spremili. Samo sekund, ako neko može Dimitrova doda. Znači, znate nas. Da, Brlja, Andrija i Ivan, znači, koji je, pored svih nas, završio obuku za instruktora MUP-u Republike Srbije. Tako da mi ćemo danas da probamo da se zabavimo sa vama koliko god budemo mogli to. Naši partneri, znači pre svega Republika, Agencija za bezbednost saobraćaja, sa kojom, evo kažem, već 10 godina nekako na nekim projektima opstajemo i trudimo se da to približimo
malo našem narodu, a sad koliko uspevamo ne znam, ali trudit ćemo se i dalje. Ministarstvo unutrašnjih poslova i naši partneri Garaža, Hornet i Motovesti. Ovo što je Ivan pričao malo pre, znači stručno usavršavanje instruktora A kategorije, ljudi koji se bave obukom i koji su u stvari važna karika u celom procesu bezbednosti saobraćaja. Međutim, jednostavno oni nemaju interesovanja u tom smislu da se edukuju na taj način i mi smo to prepoznali, počnemo da radimo sa njima. I opet, imate grupaciju koja je jako zainteresovana i koja vozi i koja želi da se edukuje, imate grupaciju koju to uopšte ne interesuje. I onda tu ja nemam mehanizam nikakav da njih prisilim ili da im ukinem licencu i to. To bi trebao zakon da se menja, ali to niko neće se baviti time. Svi beže od takvih stvari. Jednostavno idemo tako kako idemo. Dobro, znači ono što sam vam pričao prošli put, sada da potkrepimo to malo, ovaj, nekom grafikom. Znači, kada vozite motocikl i kada sednete motocikl, vi imate 20%, 20 puta veću šansu da doživite saobraćajnu nezgodu nego kada vozite putničko vozilo. Ne jednom, ne dva, 20 puta. 20 puta. Kada doživite saobraćajnu nezgodu, vi imate 40 puta veću mogućnost da budete teško, da doživite ovaj, neki smrtni ishod, da stradate, da to bude problem. Znači, 90 puta vam je veći rizik kada doživite saobraćajnu nezgodu, da doživite neku povredu. Znači, jednostavno, to su rizici sa kojima mi baratamo. I morate da budete svesni zbog čega je opasno voziti motocikl. Ne zato što sad ja ono, plašim nekoga ili nešto. Jednostavno, to su statistički podaci koji su meni korisni baš zbog toga. E sad, sa druge strane, postavlja se pitanje zbog čega se to sve dešava. Što je problem? Pa ćemo se vratiti posle na tu priču. Prvi razlog je samo obuka. Znači, kako to izgleda? Pa, evo ovako. Imate drugara koji vozi motocikl, vi hoćete da vozite, aj brate, kako to ide, ništa, sedi tu, malo gas, malo kvačilo, dodaj gas, to ti sve jednostavno, najjednostavnije, i onda se desi to što se desi. To što neko vozi motocikl ne znači da ume da prenese znanje. Znači, metodika obuke je nešto što je vrlo specifično. Budite pošteni prema sebi, koliko bi se vas usudilo da sada ja vam dovedem moje dete i kažem, ajde, pokažem malo, nauči ga i to. Jer bi se usudili da uradite. Možda da, možda ne, ali da li bi bili uspešni? Možda da, možda ne. Znači, to je problem. Znači, metodika ne poznaje možda. Metodika jasno daje pravce kojima se vi krećete korak po korak da biste došli do krajnjeg rezultata. Kao što se setite onog na poligonu koji je bio, kad smo počeli sa slalomom, pa ne možete ovaj slalom da vam pošto pokažem, aj gledaj, radi ovo, radi ono, onda već kreće, onda vam smanjimo slalom za cijel metar. I vi opet možete da ga uradite i to. Znači, ta metodika daje rezultat. I to je našo nas interesuje, ništa drugo. Kada analiziramo tipove sudara, znači tri najčešća sudara su čelni sudar, znači kada vi udarate motociklom u vozilo sa čelne strane, bočni sudar i udarac od pozadi. Znači, su tri najčešća sudara u statistici na osnovu svih nekih, da kažemo, statističkih podataka kada se obrade i to. Čelni taj je najčešći i najveći problem kod njega je što tu mi trpimo najveću štetu. I najveći problem što se obično dešava kada se dešava ono oduzimanje prvenstva. Znači, kada neko prođe na znak stop, na trougo, sa neke saobraćajnice koja nema prvenstvo i jednostavno izađe. Pretpostavljam, pošto vozite svakodnevno motocikle, da to svaki dan i doživljavate. Znači, vozači putničkih vozila potpuno su neosetljivi na tu vrstu nekog saobraćajnog delikvencije. U kom smislu? Zato što on kada vozi, on je zaštićen u svom kavezu bez ikakvih problema. Vi niste, vi imate opremu, ako imate,
ona vas štiti, odnosno spaša vas od nekih težih povreda, ali nije sve moguće. Znači, ako vi udarite sa 40-50 km na sat u čvrstu prepreku, vi se tu povredite. Što manje opreme, veće su povrede. I to me je problem. Znači, ja izađem kolima, ovako pogledam, aha, motocikl. Onoliko koliko se vi osjećate sposobni tog trenutka da vozite i na koji način vaše tehnike vožnje, sve to upotpunio vašu bezbednost. Vi razmišljate na način da hoću da budem bezbedan, hoću da pazim na sebe, hoću da se vratim svojoj porodici posle svake vožnje itd. E, onda vi već ste napravili prvi korak ka toj bezbednosti. Ništa drugo. To! Ja imam ljude koji su poštovali sva ograničenja, sve neke pravila koja postoje pa su doživjeli sa obstrujem. Znači, to ne garantuje da ste vi bezbedni. To što neko stavi znak 50, to ne znači da ćete vi da prođete bez posledice. To što neko stavlja radar, kontroliše i ovo, to ne znači da je to bezbedno. Ali o tom ja vam pričam, vi znate moj stav. Ja nisam klasičan bezbednjak u smislu pravila, zakon, ovo, ono i to. To je sve sa jedne strane realnosti, sa druge strane. Ja pričam ono realno. Ja, evo, juče baš pričam, ja slučajno pogledam na sat. Znači, meni je cajgiru 17.500. Ja sam za manje od godinu dana prešao 17.500 km. Sam non-stop na motoru. Dva kompleta guma sam promenio i ove su za zamenu. Tako da, jednostavno, ja vam pričam ono što doživljam u saobraćaju. Pokušavam to da vam približim. Iskustvo. Da tako razmišljate, ništa drugo. Najčešći primeri, evo da pogledamo par tih primera. Znači, rekli smo, oduzimanje prvenstva, rak rana za naš motocikliste. Kako to izgleda? Pogled, levo, pogled, desno, kreneš, bam, odjednom se pojavi motociklista. Uopšte te čovjek ne konstatuje, ne vidi. I onda vidite to što vidite. Znači, na ovu situaciju, od svih saobraćajnih nezgoda koji se dese sa učešćem motociklista, još nego vozila otpada 42%. Skoro pola. Skoro pola. Znači, jako česta situacija i zbog toga trebate kada vozite, znači zašto vam ja to pričam? Situacije su univerzalne. Da li je to u Pazaru, da li u Beogradu, da li je to u Italiji, u Trstu, ovde, ovde. I situacije su identične. I one su prepoznatljive. Ako vi vidite vozilo koje stoji i nećka se negde na nekoj priključnoj saobraćajnici, pa verovatno nećete dodati gas, nego trebate da pomislite na ovo. I kažete, aha, izaći će mi. Pripremio si se za kočenje, pustio si gas, namestio si se, pozicionirao si se u traku kako treba i sve. I krećeš. Ako se ništa ne desi, izgubio si 3 sekunde svog života. Možda to znači i Markezu, Rosiju i tamo ovima što voze trke, a vama u 3 sekunde u životu, verujte mi, ne znači ništa. Mi jurcamo, juče, ono, ajde malo, pa vozimo brže, idemo, ajde, obilazimo, semafor, radovi na putu, mi tras, 15 minuta. Šta sam jurcao? Ništa. Svi stigli, kolona iza nas, ono likaj. Znači da sam vozio 40, isto bi stigli. Tome to u saobraćaju, brzina, kretanja, može samo da vama napravi neki problem, ništa drugo. Ništa drugo. Sledeći primer, ovo je domaći primer, verovatno ste ga i videli 2019. godine. Znači, presecanje putanje čuveno. Na ovo su ovaj, otac i sin na motociklu. Otac i sin. Sin je prošao bez ikakvih povreda, otac ima polomljenu nogu, tako da, eto, to je bilans, sva sreća ovoga što se desilo. Znači, čovjek ih uopšte nije konstatovao. Brzina kretanja motocikla u granicama ograničenja. Znači, ništa, zivljanje, brze, kao, oni voze ko budale, oni su ludaci, itd. Znači, ovo je dokaz da to jednostavno nije tako. Na ovu situaciju otpada skoro 30% svih situacija. Znači, uopšte nije zanemarljiv posto. Nas prođe želja mine, međutim, reakcije pri tim brzinama su skoro pa nemoguće. Ovo, ja. Aj. Znači, videli ste
kad se vidi vozilo, nema šanse da se vidi. Nema šanse, u toj brzini nema šanse da se vidi. Znači, to skretanje ulevo, ono se dešava najviše u gradskim sredinom. Imate vozilo koje vozi ispred vas, vi iza njega, on nešto traži parking ili tu skrece kod prijatelja ili u dvorištu ili što god. I vi onako nervozni, to je kućina udarila, da ga obiđeš, on skrene ulevo, on te obori i nikom ništa. I to. Znači, vodite računa, probajte da prepoznajete te znake sirena, blicanje, šta god vam padne na pamet i ovo. E sada, kaže, izduk. Kao, znaš, imam izduk pa me čuju, pa ovo. Izduk zna da prevare. Koliko god vi mislili da je to u smislu kao čuje vas, zato što zvuk se drugačije rasprostire od sve. I vi kad ono turirate i ovo, uopšte on zna da je neko ne može da odsvira odakle. Zato nemojte da se uzdete. Voziš, programiraš robota, on vozi i nikom ništa. To je to, taj ljudski pa umor, zamor, da ne vidite stvari, znači sve to komplikuje nama život. Vi ste ubeđeni, svi mi nešto vanzemaljci. Možda vozimo za nijansu drugačije od vas, neću kažem bolje. Ne postoji bolja, lošija vožnja u saobraćaju, to ne postoji. Postoji malo drugačija vožnja sa našim nekim veštinama i znanjem i to. A verujte mi, toliko puta mi se desa te stvari da sam sebe iznenadim i to je dobro. Pa tu od 10 do... Da znamo zbog grupa. Malo 15 ljudi, opet ćemo poslije da vidimo. A što se ti? Tako. Je to okej? Pa dobro, da bi mi mogli, znači ako je 10 ljudi, ja 5 drlja, 5, znači to je možda da se iskontroliši ovo. Možda i više, ali već efekat može dugo, raspegnut ćemo se mnogo, pa ćemo se razvlačimo, pa će to da bude tu. Znači, prva stvar koji bih vas pitao, to je, znači, jel imate neki put gde mi možemo da stanemo bezbedno, znači da stanemo negde i to, a da tu ima neki krivina, da to iskoristimo za neku priču, prolazimo kroz to je. Ili na peške, zato što je saobraćaj. Ništa mi to ne znači i to. Koliko kilometara? Da mi je. Da, mi da. Znači, ajmo ovako. 30 kilometara. Da, nećete, ćete me donji pešak. Ovo idemo na glodu, brate, uzak je put, a sad više nije opterećen. Da, ali da možemo da stanemo, zato što bi to trebali da idemo u jednom pravcu i u drugom da napravimo gore dole par prolaza, ja ću sa svakim da prođem i ono, znači, da idemo po trojica, znači trojica vas i jedan, znači sa vama, znači to je u 4 grupe možemo da prođemo, da prođemo na dole, na gore, da vam objasnim otprilike to poziciju u krivini, na koji način to da uradite, šta, kako, ako uopšte postoji potreba, znači da vidimo na koji način vi to radite. Onda vi to, što mi vama budemo ispričali, možete da prenesete na druge i da njima približite tu neku priču. Zbog toga je ovaj vid edukacije jako dobar, zato što je praktičan, odmah na licu mesta, sve što vas interesno možete da pitate zbog čega je ovo, zbog čega ovo i to otklonimo tu na licu mesta. Tu su obično nepoznanice pozicija ulaska u krivinu, zbog čega je takva, zašto to radimo i obično oko dolazećeg saobraćaja. Znači kada on, pošto tu obično ljudi prelaze na našu stranu, kako to, zbog čega to uraditi, na koji način je to mnogo bezbednije. Tako da, eto, to je ideja. Eto, znači, plan je sledeći. Ko će da vodi grupu? Držite ruke. Znači, ti će da vodiš grupu. Tvoj zadatak je da grupa bude kompaktna u smislu, znači da tvoj tempo vožnje bude tako da onaj poslednji mora da stigne. Kako se to postiže? Znači, napred idu oni, vi znate ko je šta, ja to ne mogu da znam, vi znate. Znači, napred idu oni koji voze sporije. Pozadi idu oni koji voze brže, koji su iskusni i to. Znači, mi ćemo biti pozadi, Miladin i ja, plus koga vi budete odredili i ovo, i tako ćemo voziti. Ovi koji su spori, oni voze bliže čelu, zato što brzina raste kako idete prema kraju kolona. I zbog toga se to radi. Znači, to je prva stvar. Druga stvar je, ako bude ono neki prekida kolona i to, znači, neko uvek mora da izađe da preuzme dalje. Znači, ne prolazi se na crveno, ne radimo ništa što ne bi inače uradili
u nekim normalnim uslovima. Ja. Znači, jednostavno, to što smo mi kolona za nas, za druge učetnike u saobraćaju, to ne postoji. Znači, kao organizovana kolona, zna se šta je organizovana kolona. Mi smo sada grupa motociklista koja se vozi. Biće nas tu nekih 15 ljudi. I jednostavno da probamo da izađemo iz grada kako treba i posle kad izađemo tamo, da radimo dalje. Verovatno da ćemo mi izaći ispred vas u nekom trenutku da vas zaustavimo oko tih nekih priča kako treba se voziti. Znači, vi kada vozite smaknuto, cik-cak, probajte da, znači, ne držite stalno tu poziciju, nego, znači, kako idu krivine, vi se tako stalno premešta, kolona stalno radi, stalno radi, stalno se mešaju tu. Znači, morate jako dobro da budete uigrani oko toga. Što je veća grupa, to je veći problem. I na te stvari obratite pažnju. Ako bude tu nešto škipalo, opet ću ja da izađem napred, da zaustavim pa da popričamo. I kada budemo došli tamo, da izaberemo negde neko lepo mesto da možemo bezbedno da stanemo i gde ćemo moći, znači, u jednom pravcu i u drugom pravcu da odradimo to što smo mi planirali. A, to je ideja. Imate li kakve pitanje? Da li ste svi spremni u ovom trenutku da ste spremni za vožnju? Možda li ovako, za u roku pola sata svi nađemo opet kod opštine. Ili nešto, imamo i neke, ovamo, danas smo mislili da je kiša, pa smo neke poslove odložili. Znači, pola sata, eto, da imamo fore. Dobro, znači, sada 11. kruglo. Jeste. U pola 12. U 11 i 2 minuta. 15 do 12. Znači 15 do 12, gde se nalazimo? Ovdje, ispred opštine. 100 evra ovde, svaka čast. Kako koji? 200. 200. Kako koji izlazi možemo davati? Može tako. Pravo, koji? Ko je ko uzme poklon? Čije ovde? Ne znam, može. Može da. Može da. Ja snimam. Uzmi taj duk. Kako koji izlazi? Da nisi u saobraćaju, jel da? Hvala.